Обоєни революції на Балканах. Петого октобра смо ми, драги колега, имали оно што неко сад хоће у Македонији да направи сад. Исти сценарий. Или исти сценарий. Метастази на арапската пролет се наоѓаат пред нашите порти. Нима треба влада која не влада. Нима требају владе које раде на дугме, на конац, као оне лутке марионете. Македонија се наоѓа на првата линија на фронтот. План нечији е да се одлажу избори све док тренутка док неко не процени, аха, доволно е добра ситуација, победиће наши. A sve do tog trenutka, pod raznim izgovorima demokratskih pravila, ovakvim, onakvim izgovorima, neće vam dati da održite izbore. Vo centar, ponedeljak, 22 časa.